Pečki ne. Već je polovina aprila. Hvala aprila, to je samo da prestane ova kišura, da čadratne, odvratno vreme. Onda... Čim prođe šefom, doćemo da to kraje. 30. maj. 31. 31. maj. Ja koliko patim što ne mogu da pijem da taj dan. No ja ću da se razvali. Ja ne smem. Ja ću izgledati. Kap alkohol, ne smem. A jako mi, ako ti se daj da me šišniš danas, odpetam se. Rekao sam ti, hoću posle. Sačekamo da se svi za šporetom izređaju, da završe, onda tebe za to vreme šišam i posle ću ja da spremam, brate, lagano. Kap alkohol, ne sam na karaviću pobiti. Ne mogu ono da jurim kad su svi, ne mogu više tako da spremam, da kuvam, da ne mogu. Ne mogu, majke, nemam više slatke. U suštini me boli kurac za žurke i sve to, nego naš kako će biti lepo. Prošle godine su došli koktel majstora, što smo koktela popili. Ja ću koktela pijem, rekao Marko. Ma ja ne sam ništa. Što god da kupim požderim do petka, sve četvrtka, užas. Ma isto, brate, ostanem na makaronama, jebem ti više makarona. Sve. Ja ne znam odakle ovi vade mesa, vade su, ja vam pojma, svi neka mesa. Kad jedu po jedan tu dva put dnevno, jebate. Ne mogu tako, moram bar tebi. Pa dobro, ja dva put dnevno. Moram bar tri puta dnevno. Ja sam svinja, ja da jem tu čuda, ja bi sve pojel jednu tjednu. Ja sam danas izginula, puni mi puni duk sa Evara. Strašno. Znaš, cijel duk sam da je Evara ovako. Katastrofa. Gde ovo je, brate, pakao? Ovo je danas bio pakao. Nisam vidio da se žene toliko, brate, mrze. Trebalo je Maju menadžer prošle godine. Ovo je ništa, pički mi. Maja ne volim. Ne volim jako ovo. Ko voli se makija neki. Ali što bi Karađorđe rekao, sve je to top za reality. Karađorđe, kakva glava, leče lik. Sam plakao od svega stiva. Bio gotivac, vrti. Kiselo mleko. Ali njegova faca kad sam je izašla ispred kuće, Maja kod Kristijana naroče, a Janjoš bled ko krpa. Ko krpa. Ma, ovo je sve, vrti, haos. Onako pogubi, volio, imamo nešto pričamo, ne registrujemo ovako u oči. Katastrofa. Kod uzem te dobro, ne možeš brati nego kad 40 kilo manje tebe jebate. Uši umla. To je kao prvo, kada te udari neko tako, nema pravo da te udara niko. Treba da mu vrati da mi je prav prošao. Ali Iva je mene tako šli usno prošao, ona ja šli usnem isto. Razumeš, treba da je vrati, da otkine glavu, da to više ne radi. Jeste, i ovo je i njoj oko mene, to je to. Ja stojim isto iza toga. Znači, nema, treba... Ali ne na ovaj način, treba, mnogo je surovo bilo. Mnogo je surovo, a malo manje su se prevrnula oči na pačke. Nisam bio čuo. Znate, u užasku, gledaj, jeste izazvala ona reakcija, ali... Ali opet ne mogu pet puta isto uvijek. Neću da vidi pet puta. Sve ovdje su isto, ali isto su krivi, gledaj. Samo ti kažem, Sara. To je isto kao ne znam. Ja tebi udarim ovako, to može pomoći mi kiču. Obe su isto krive. Tara. Kad ti ja kažem da su isto krive, isto veruj. Ovo je izazivalo, ovo je puko film. Ja ti garam vidi, ja ti garam, to je životno. Isto su krive. Šutra ako bude bila s nekim muškarcem, nekim ljudi, ubit će je druža. Sad ti razumiješ to? Ja što imam živaca, pa trpim. Ne trpim, nego nisam takav, ne mogu da udarim žensko. Ti bre normalan čovječ. A znaš ti kut, kad to ne bi niko istrpio na svijetu. A doći neko šutra, otkim će joj glavu. Iva je prošla godina isto meni tu. On te brzo, znaš ti, ona je izuzela. Evo slušaj, Iva je meni prošla godina zalepila šlag. Ja joj nisam vratila čovječ. Drugo je šlag, kara, jebeš. Ne, pa to u facu. Cara, ajde, vrši. Uzmeš, poliješ je vodom, brat, uradiš nešto. Prvo kažeš oljem, na kraju dovedeš devojku da je se prebrno oči. Ti znam kod Teodoru koja je manja od mene, za šest glava uzmem da maknem. Znamo, skupiti se i bez, uđuš u crvenoj ćeo. Nešto napravdamo, iste su radile, isto. Ne znam, meni je ovo katastrofa. Stvarno zovem, brate, da ne bi to. Samo da izađe na ravde, to mi je potrebno. Znaš šta bi mu radili? Izađe na ravde. Petla je za... 42 jajeća.